Epidemiološka situacija sa pandemijom COVID-19 u Šidu na našu veliku sreću jenjava. U toku vikenda je bio bitno smanjen broj pozitivnih, tako da za ceo vikend je bilo samo 18 pozitivnih na COVID. Ukupno u ovom trenutku ima negdje oko 310 ljudi koji jesu pozitivni, međutim nadam se da će i vremenski uslovi i sve mere samozaštite pre svega naših građana prouzrokovati da se pandemija u što kraćem roku spreči i da imamo što manje posledice posle završetka istog.